Od šabačkih superligaša jedino će Metaloplastika ovog vikenda izaći na teren. Šapčani sutra od 18 časova gostuju ekipi Crvene zvezde, a o ovom meču govori prvotimac Luka Ivanić. Momci su spremni sutra za utakmicu. Vezali smo dve pobjede u prethodne dve nedelje. I ništa, idemo u Beograd sutra, nastavimo pobjednički niz, daćemo sve od sebe da pobjedimo i to je to. Ti si novi u ekipi Metaloplastike, kako ti se sve čini za ovo vreme, koliko si ovde u Šapcu, naravno uz tvoje partije, da li si zadovoljan do sada onom što se uradilo? Pa jesam, zadovoljan sam, naravno uvijek može bolje i od mene i od ekipe. Ja sam tu kratko vreme od januara meseca, ekipa je odlična, trener je odličan, ceo klub, generalno sve je odlično i to je to. Šta misliš šta može da presudi u meču sa Zvezdom sutra? Pa najbitnija je odbrana naša. Mislim da je odbrana ključ utakmice. Ako budemo dobro igrali odbranu, mislim da nećemo imati problema da pobedimo.